Odavna ljudi postaviše pitanje, najčešće bez odgovora, šta čini čovjeka? Mozak, dakle um, ili srce, to je duša. Najbliže istini je tvrdnja da se to dvoje ne mogu odvajati. Ako je već to tako, onda se u ovu pomalo filozofsku analizu mora uključiti dimenzija vreme, pa u njemu uočiti razvoj ovog odnosa tokom životnog veka jedinke, koji joj bez sumnje opredeljuje karakter, a pre svega njene aktivnosti. Stalni kompromis između emocija i racionalnosti je logično neminovan, ponekad i bolan, ali se sa njim očigledno mora računati za života. Svi ili bar velika većina bismo da udovoljimo srcu i svom i onima oko našeg užeg i šireg ognjišta, ali čak i onda gotovo nesvesno prizivamo um da nam podigne nivo racionalnosti i istanča osjećaj za meru i pravdu. A kako izgleda ta borba i može li se ona rečima iskazati kod onih što se privremeno odreknu svojih najmilijih u svest urezanih horizonata, cvetnih livada, žuboravih vodotoka, drevnih običaja i stare pesme, pa vođeni u tom momentu dominantnim umom krenu u beli svet da tamo pre svega dobiju valjanu potvrdu svih svojih sposobnosti. Sve priče kao odgovori na ovo pitanje su slične i opet sve toliko različite. Jedno ipak od svih isto ili bi bar moralo biti onako kako mudre glave odavna zapisaše. Zemljače, ako si otišao iz zavičaja, završio razne škole i zanate, ako si na visokom položaju u državi, u nauci, u školi, na univerzitetu, u fabrici, ne zaboravi da te je podigao i othranio znoj tvojih predaka, seljaka. Ako to zaboraviš, izgubio si smisao za pamćenje, za život, izgubio si zavičaj, istoriju tvog naroda, a to znači izgubio si sebe. Ko zna gdje se sa ovim tekstom srete i da li mu tada um i srce učiniše presudni kompromis kad odluči da se iz Amerike posle 30 godina vrati svojim horizontima, tek rođeni Šumadinac, Radoje Raša Stanojlović, učini to baš u selo, istina u ono gdje mu se rodi majka, a ne on. Tako u srcu Kolubarske Šumadije, a u okviru sela Rudovci, nasta Rašino selo, jedinstveni kompleks kao spoj tradicionalnih i savremenih vrijednosti srpske istorije i kulture. Bito, kako shvatismo, Rašina borba protiv posrtaja srpskog sela, po razumu, a zadovoljenje njegovog srca, koje tri decenije žališe za najdelotvornijom duhovnom hranom. Naša ocena stade u par rečenica, a šta kaže i šta nam još poručuje sam Raša, čujmo u novoj priči oko ognjišta. Gospodin Radoje, pomaže Bog. Bog vam pomogao, dobrodošli u Rašino selo. Hvala lijepo. Rašino selo, vi ste, koliko znamo, rođeni negdje drugdje, ne ovdje. Ja sam rođen u selu Darosavi, u Šumadiji, blizu Aranđelovca, selu Darosava, ako znate gdje je to. Kako da ne, upravo smo prošli tuda dolazeći ovamo. I to je se zvalo neka posle rata selo Partizani. Pa ga ponovo vratišemo i dadošemo ime Darosava. Na vaše zadovoljstvo, vjerujem. Pa, meni je svejedno. Da li se zvalo jedno ili drugo, ja želim da tamo u tom selu postoji narod i da egzistira i da je u što većem broju. Sreća njegova pored Aranđelovca, pa još postoji. Postoji, ali sve manje. U kraju gdje sam ja odrastao, u kraju gdje sam se ja rodio, nema više naroda. Ne postoji. Pre 2-3 nedelje sam otišao da obiđem te svoje njive, livade, da vidim tamo, jel postoji još neki narod. I čuo sam u jednoj kući živi jedan čovjek. I ja dođem kod nje, kod te kuće, pozdravim ga i pitam ga, pa samo vi ovdje živite? On kaže, da, ovdje sam samo ja ostao. A tamo u onom zaseoku, ko je tamo živeo? I sad on nabraja imena, nabraja kuće, nabraja. I na kraju nabroja i mog oca. A ja kažem, je li imao taj Leka Aleksandar sina? Kaže, jeste imao. Kako se zvao taj njegov sin? Kaže, zvao se Raša. Znate li tog Rašu? Kako on izgleda? Pa kaže, video sam ga jednom prilikom prošle godine, ali je tako prošao s nekim motorom i nisam uspeo da sa njim se podrejem. Ja njemu kažem, pa to sam ja. Eto, čovjek koji sada ima 80 godina,
on nije me poznao, niti me je video, a ostaje jedini da živi na tom području tih polja i livada koje su mirisale od mirisa najlepšeg cveća, onog livatskog. A i ptice su crkutale na sve strane okolo. Sada nema ni tih ptica, nema ni tog mirisa cveća, sve je zarašlo u vrzinu. Da ste imali braće i sestara, možda bi vas prepoznao. Možda bi znao više detalja o vašoj porodici. Nažalost, moji roditelji u borbi za životom jedva su uspeli da mene odgaje, jer jednostavno bili su siromašni. Otac rudar, majka domaćica, nekoliko krava i tako se borili, donekle školovali mene i učili kako treba da budem pošten, da radim pošteno i da učim život kako su i moji dedovi i pradedovi radili. U inostranstvu odoste, čini se, relativno kasno, posle 80. Ja sam otišao u inostranstvo da nešto naučim više nego što se tada u tom momentu moglo naučiti ovde u Srbiji. Ja sam živeći i putujući odlučio sam se na ta putovanja i živeo sam i radio sam na oko 5 kontinenata na ovoj našoj zemljinoj kugli i naučio sam mnoge stvari i živeo sam, kažem, dva života. Tako da taj jedan život sam sada došao, taj drugi moj život življenja sam došao da poklonim Srbiji. Ali čini mi se da je niko ne prepoznaje to. Rekli ste, niste otišli iz političkih razloga, ali utisak je da ste otišli sa izvesnim gnevom. Smemo li da budemo radoznali? Pa, gnev je jedini koji sam ja osetio da će doći do raspada Jugoslavije. Jer imao sam širom Jugoslavije prijatelja. Ja odem u Sarajevo, doživim problem. Odem na Hvar, tamo ista stvar. Odem u Zagreb, vidim da sam nepoželjan. Odem u Ljubljanu i tako. Tako da sam nekako osetio, predosetio da će doći do nekog krvoprolića na terenima Jugoslavije i ja sam želeo da ne učestvujem u nekim radnjama koje nisu donosile dobrobit. Nisam mogao da se pomiri sa tim da ubijam nekoga. Kakav je taj život bio u Americi, pretpostavljam, kao i svugde, dakle, ili čovjek drugog reda ili stranac, makar da su u Americi svi za sve stranci? Život je bio surov. Surov, više nego surov. Jer vi ne možete da shvatite ja da nisam otišao na godišnji odmor u Ameriku. Ja sam otišao da počnem život iz početka sa jednim, kako ja nazivam, kuverom. Život početi iz početka u Americi ili bilo gde na drugom kraju sveta, prvo nepoznavanje običaja, nepoznavanje jezika, nepoznavanje zakona, nepoznavanje mnogo što šta. Znači ja sam brzo morao da učim novi život. Sve iz početka. Tako da sam, na jedan način sam bio srećan da sam učio nešto novo. Tamo sam se i doškolovao, tamo sam i stekao mnoga, mnoga znanja. Niko me nije pitao što sam Srbi ili zašto sam došao tamo. Ali to mi je davalo snagu da opstanem i da dalje krećem napred. Niko vas nije pitao da ste Srbin, ali vi ste izvesno sve vreme znali da ste Srbin, do toga ste puno držali, to potvrđuje i vaš povratak ovde i ovo što ste ovde napravili, tome ćemo se naravno vratiti. A jeste li eventualno od tih stranaca tamo naučili kako se poštuju koreni? Da li je i kod njih prepoznatljiva ta potreba za svojim korenima, za svojim precima, za svojim običajima i na kraju krajeva za svoju veru? Pa eto, ja sam upoznao tamo razne narode. Učio sam, svako ima svoje običaje, svako ima svoju kulturu, svako se na neki način teži da zadrži svoju tradiciju. Ja sam učio mnoge tradicije, mnoge kulture i mnoge običaje vezane za njihove narode. I onda u jednom momentu sam se ja trgao i pitao sam se, pa ko sam ja? Gde je moj narod? Kome ja pripadam? I onda sam odlučio da taj drugi život dođem i poklonim Srbiji i narodu u Srbiji
I došao sam ovdje i počeo sam neke svoje planove vezane za očuvanje sela, nestanje sela, vezano za očuvanje naše kulture i tradicije, vezano za naše običaje i vezano za našu arhitekturu koju su naši dedovi, pradedovi, čukundedovi gradili. Tako da u jednom momentu toga, tih radova, ljudi su me nazivali raznim imenima, kao, na primjer, šumadijski kusturica, a onda su me nazivali šumadijski gaudi, koji sam udahnuo ovdje u Srbiji neku svežinu opstanka i povratka na selo. Ne znam da li to svi prepoznaju, ali ja bih pozvao sve neka dođu. Ja ću im pokazati kako može da se zaustavi nestanje sela i kako možemo da mi idemo napred i kako mi možemo da zadržimo naše sve običaje, kulturu i narod na kraju da ostane u selu. Ja se uvijek sećam onih momenata iz mladosti i to me najviše vezuje da sam se vratio u Srbiju. Jer sam znao da je se tada u tom periodu kada sam se ja rodio živjelo veoma teško. Nije imalo ni struje, a da ne govorimo o kupatilu, televizoru, telefonu ili ne znam, tim tehničkim dostignućima koje sada uživaju svi, naročito mladi, sada u ovom momentu, da jedno dete u osnovnoj školi ima svako mobilni telefon. Ja sam imao igračku koja je jedina bila od šinskog točka, onaj obruč koji sam gurao i trčao za njim. To je bila jedna igračka. Koji su mi bili drugovi? Bile su životinje okružene oko mene, divlje i ptice. Ja sam se sa njima družio, gajio ih. I na kraju kad mi ptica odleti, ja sam plakao zašto je odletela, nije živjela više tu u mom kavezu ili pored mene. Dakle, bili ste i ostali ispunjeni tim vrednostima, neko bi rekao sitnicama koje život znači. Normalno. Normalno, evo, sećam se i momenta, vidite, u ovoj prostoriji, ja sam oslikao jedan zid koji sam nazvao duvar. Ja se sećam iz mladosti, kada je moja baka mene odgajala u ovom selu, ja sam živeo sa njom i kad dođe slava, njen muž je poginuo u Drugom svjetskom ratu, to je moj deda, i nas dvoje smo spremali za slavu. Ja kao malo dete, a ona jedna starica, treba unutrašnjost kuće da se okreći. Ja se sećam, odvalio se kreć, odvalila se taj malter od zemlje. Šta je ona radila? Ona je otišla, uzela malo pleve, blata, namazala to i sačekala da se osuši i prekrila to sa krećom. Tako da nije to više ispalo pravo. Naši zidovi su danas pravi, kod ne se ovo krivi. Ali pretpostavljam da tim zdravim odnosom prema prošlosti, prema tradiciji, prema svom rodnom kraju se niste mogli tom tržištu tamo ili toj zemlji ili tim ljudima tamo nametnuti. Tamo su poštovane neke druge vrednosti. Koje? Pa, tamo se poštuje, pre svega poštuje. Poštuje znanje, rad, disciplina i kvalitet. Za sve što možeš da pružiš, da učiniš, ti moraš da budeš garant toga svega. Jer ne smeš da dozvoliš da napraviš grešku. Ako greška postoji, ti si izgubio svoje postojanje tamo. Za razliku, ovdje pobeđuju oni koji su jaki na priči. Smo nekad bili, oj, Livado,
I tako vreme čini svoje i vi odlučiste da započnete taj vaš, kako kažete, drugi život, pa rešiste da se ozbiljnije vratite, jeli Srbiji, Šumadiji, ali za ne, jeli Darosavi ili ti partizanima, već Rudovcima. Pa, ja sam, ne samo da sam se vratio, imao sam jednu veliku obavezu i potrebu da budem prisutan više nego što drugi. Prvo, zato što nisam imao ni brata ni sestru, a imao sam dva stara roditelja koje sam morao da odnegujem i produžim im život. Ja sam to činio do zadnjeg momenta, tako da mi je otac doživeo 86 godina, a majka 89. Majka mi umrla pre mesec i po dana. Tako da sam sada osjećam potpuno sam. Osjećam jednu prazninu u životu, jer gubitak majke je mnogo težak moment za čoveka. A majka je, uzme budi rečeno, ili da naglasimo to, rođena baš ovdje u Rudovci? Jeste, jeste. Ona je, kako sam ja odrastao kao dete, tu kod njene majke, kod moje bake, tako i ona je rođena tu i tu su se našli moji roditelji i tu su produžili život do dana dok nisu otišli na onaj svet. Dakle, i otac se malo preselio ovde? On je se preselio, nije mu baš bilo, nije imao želju veliku, to jest nije se osjećao baš komfortno jer je napustio svoje selo, ali je življenjem tako prilagodio se uslovima ovde. Dakle, je li on došao u Rašino selo ili u selo vaše majke? U selo moje majke. Ali je video za života i ovo što sam ja gradio, tako da je bio je srećan što se ja više provodim vremena tu. Evo, polako, reč po reč, dođo smo do pojma Rašino selo ili kako bi rekli Amerikanci? Raša Vile. Raša Vile. Sam je draže kad kažete Rašino selo ili Raša Vile? Jedno i drugo. Potrebno je da i drugi narodi razumeju šta je to. Da li je selo ili Raša Vile, jedno i drugo ima značenje. Za nas ima, zato što ga razumemo na srpskom, a ovo drugo je prilagođeno sad strancima koji dolaze ovdje. Neko bi rekao da to je Rašino selo, a drugi bi rekli ja to su one Rašine vile. Ima li vila ovdje? Ima. Tu je moj artista, umetnik, napravio drinsku vilu na zidu. Šalu na stranu, ali nastao je jedan kompleks. U njemu sadržaj za poštovanje, analizirat ćemo svaki ponaosob, ali sve protkano vašom čestitom željom, reklo bi se da spriječite ili daj Bože potpuno zaustavite propadanje srpskog sela, a ono izvesno. Pa, ja nemam jednu veliku snagu, ali ja mislim da ovaj moj mali doprinos će probuditi kod nekih svest da ovakvih sela bude više u Srbiji. Da i ostali ljudi, kao što sam ja nešto učinio, i oni učine za svoje selo i za Srbiju. Naše selo, ne možemo ga zadržati ako ne učinimo nešto da spriječimo to. A kako ćemo to uraditi, ne možemo opet bez države. Država je ta institucija koja mora da pomogne mladima. Ona mora da smisli jedan program gde će podstaći mlade ljude da tamo gde žive u gradovima gde su možda čak i gladni, nemaju adekvatan smeštaj, nemaju adekvatan posao, a tamo su im iznikli drveta iz njihovih pradedova kuća, da pokušaju da to obnove i da se vrate, ali država je ta koja mora da im omogući tu infrastrukturu na selu. Prvo put je obeleženo da ima škola, da ima nešto odakle će da stvaraju život. Ako će se baviti poljoprivredom, da im taj otkup poljoprivrede bude upotpunjen 100%, a ne da oni proizvode nešto da ne mogu da prodaju nikome. Jednostavno, država je majka sela. I ona mora da učini mnogo da bi obnovila selo i sprečila nestanje sela. Neretki su seljaci koji su već zašli u godine pa ih nije mnogo briga za izrečenu reč koji kažu selo je nekada i danas služilo samo da rađa vojnike i poreznike. Poreske obveznike zapravo. Da, nažalost, tako je bilo. A sada ja ne znam odakle će da se crpi taj novac za državu
kad više u selu nema naroda? Pa, ja ne znam, oni će morati da... Sad, ostalo još i da prodaju to selo i onda će da zarade neki novac da bi oni malo opstali i produžili svoj mandat u državnim institucijama. Pošto vi i vaše selo, dakle Rašino selo, hoće zapravo da taj točak pokrene što kaže, u suprotnom, u pozitivnom pravcu, recite nam šta sve sadrži i na koji to način vi mislite da ste eto učinili, bar da taj negativni trend prestane? Mnoge države u svetu žive od turizma. Naša država isto mora da stavi pred sebe jedan plan i program i cilj da i ona može da živi od turizma, jer mi imamo naši tereni su najlepši na svetu. Ja kažem da je Šumadija najlepši deo sveta. Vi ste kompetentni da to tvrdite? Ja sam putovao svuda po svetu, ali nisam video ovako lepe terene kao ovdje. Ali isto tako nisam video da ima manje naroda i da ima ovako isprljenih teritorija sa ovako malo naroda. Znači, su reke pune đubreta. Znači, putevi, ako vidite kad se pokosi trava, samo izbijaju plastike i koje kakvi papiri i ostale stvari. To je jako ružno. Jednostavno, mi moramo pojedinci da se borimo da zadržimo našu teritoriju, da je čista. Naša teritorija može da se oplodi baš tim turizmom, ali ne može se turizam razvijati u selu gde nema naroda. Znači, prvo treba da razvijemo selo, a onda da dovedemo turiste u selo. Znači, prvo moramo da učinimo da umnožimo stanovništvo u selu, to jest da ga vratimo, to jest da mu pomognemo da ostane tamo, da ne da beži u gradove, i to je rešenje. A kako to uraditi? Pa isto tako kao što se prave kampanje u političke za neke partijske organizacije. Kako se sakuplje novac tamo, pa zašto ne može se sakupiti novac da to selo živi? Mnogo je, gospodine Radoje, mudrih glava, ne znamo da li su iskrene, na odgovarajućim funkcijama ili kompetentnih, možemo reći, glava, ali mnoge te glave nam najčešće govore šta treba, ali kako treba i da li može, tu uglavnom ostajemo bez odgovora. Slažete li se takvom konstatacijom? Ja se slažem, a mogu i da potvrdim. Znači, za pet i više godina od kako se ja bavim izgradnjom ovde, ja nisam video ni jednog funkcionera iz opštine da je došao da poseti, da pita je li mi treba neka pomoć, da mi dovede nekoga tu da obiđe, da dovede svoju delegaciju. Ovde može da se održavaju razni skupovi i razne prezentacije i sastanci i doživlje i pozorišta. Ja sam zaista užasnut tim takvom odnosu prema čoveku koji je došao da potroši ovde novac. Ja sam potrošio ovde novac. I to ostaje u Srbiji. Jedan naš kolega vas pita, jer ste baš zbog toga i došli da ovde potrošite novac. Ispada da sam došao da potrošim novac. A oni ne shvataju da ja mogu da sam za taj novac mogu da živim veoma komforno negde tamo na Havajima. Vi to znate da ste mogli? Ja to znam. Ali oni ne znaju. Dakle, oni ne shvataju to. Vaše selo ima status poreskog obveznika. I naravno, logično je da vas država, ako ni zbog čega drugog, nego je bar zbog tog statusa. I ne samo radi toga. Koliko sam ja samo materijala ovde utrošio, koliko je ovde para potrošeno, koliko je ovde poreza uzeto iz ovoga, koliko sam ja izdržavao familija za ovih pet godina koji su ovde ubirali prihod radeći. I koliko čujemo, ambicije i ideje vam nisu presahle, usahle. Ne, ja se ne predajem. Jednostavno, ja idem dalje sve do onog momenta dok vidim da... Borit ću se da Srbiju sačuvam, bar sa moje strane aspekta i podržim da ona živi dalje i narod u njoj. Neki vaše ovo selo i vaš poduhvat tretiraju kao spomenik srpskom selu. Spomenici se obično dižu onima koji su pokojnici.
Pretpostavljam da srpsko selo još uvek nije u tom stanju i nema takav status pokojnika. Daj Bože da nije tako i da ne bude tako. Na kraju, ako već mora da bude tako, ja se nadam da će jednog dana ovo postati muzej sela i postaće jednostavno nešto gde će prolaznici ili posetioci u vekovima iza nas pa reći ovde je živeo neki Srbin, to jest ovde su neki Srbi živeli. To je zlo. Ako sve ovo dižemo samo zbog toga, nažalost i groblja su svedoci da su ovde Srbi živeli, ali eto, došlo je vreme da nam i groblja ruše. I mi nemamo vođu. Naš vođa je bio, za mene bio jedini vođa knjaz Miloš, koji je znao da sačuva Srbiju i da odbrani. I mi treba da se vratimo korenima kada je Miloš upravljao ovom Srbijom kao nepismen čovek. Mi treba da razumemo da je on jedini imao pozitivan bilans u državi, da nije imao nikakve dugove, da je proizvodio žive od izvoza svinja, to svi znamo, i da se ta svinja jela na Bečkom dvoru. A sada mi nemamo, ja ne vidim, ja ako bi počeo da se bavim nekim ovde ili bi preporučio nekome da se bavi nekom proizvodnjom i da se bavi izvozom, ja ne bi znao da li to uopšte može da se uradi, da li može da se, i kome treba da se, ko to treba da odobri da bi moglo da se izvoz ostvari. Ali gospodine Radoje, mi ćemo ovde videti, ne samo mi, nego i posetioci, pa i mlađi od nas, naravno, i šta je Srp, i šta je Razboj, i šta je Preslica, i Točak, i Splav, i već ta sve ne, čime su se naši dedovi svakog dana jeli služili, ali šta ćemo sa onim što je čestitost, što je poštenje, što je radinost, što je obraz na kraju krajeva? Čini se da bismo i naše selo vratili tamo gde mu je mesto, moramo i to negovati. Vidite, ja sam za tu svrhu ovde izgradio dva mesta gde se mogu ljudi okupljati i prezentovati našu staru pesmu, naše staro pozorište, sve ono što je živa reč. Znači, izgradio sam jedan amfiteatar, izgradio sam jednu otvorenu scenu, otvorenu pozornicu. I upravo za ovih narednih 5 dana, 6, na ovom vašaru starih zanata i hrane, mi ćemo obeležiti i tu vrstu naše kulture kroz igru, pesmu i pozorište i negovanje starih instrumenata bez ozvučenja. Znači, nećemo imati ozvučenje, nego prikazat ćemo kao i folklor i sve uživo. Znači, sve uživo će postaviti. Evo, ovih dana u novinama, u jednoj humorističkoj rubrici, koja, eto, tako ostaje nezapažena, deca nam sad polaze, jeli, u prvi, pa i ostale razrede, naravno, i sad, ako ikad prilika, onda je sada prilika da im roditelji upute one, može se reći, završne uputstva kako kroz život, dakle, budite pažljivi, budite smerni, budite odmereni, budite čestiti i tako dalje, ali sa izvesnim strahom da im i ta malena deca ne uzvrate pitanjem čemu sve to? Reklo bi se, vrednosti su nam ozbiljno ugrožene, da ne kažem porušene. Veoma je porušeno. Škole rade veoma skraćeno. Ja koliko vidim, naša deca su već u 10 sati ujutru na ulici. Šta kaže vaše osoblje sa nekih drugih prostora? Pa to je začuđujuće. To je začuđujuće da oni vide decu da se šetaju, pa ne idu u školu. Jer u svim drugim ustanovama, drugim školama širom sveta se mnogo više poklanjaju školi nego ovde u Srbiji. Pa kako ćemo mi onda? Mi smo narod bistar, uman. Mi smo narod koji smo jako pametan, ali prirodno pametan, ali inteligentan.
Ali kako bez škole ne može se raditi? Ne može se živeti. Ja imam ovde radnike koji ima 26 godina, on ne zna koliko je 7 puta 7. On ne zna da sabere dva broja. On ne zna jednostavno ni jedan podatak iz matematike, a da ga ne pitam, on ne zna da piše. A ne zna ni jednostavno ne zna ni da se ponaša. A kad bi ti sa njim obavio razgovor, ti bi mislio pa ovaj najmanje ima završenu srednju ili fakultet. Kako to? Pa eto, on je naučio taj ulični život. Taj život gde se može bez rada steći neka zarada. A dokle tako? Pa ne može to dugo da traje. Ste uspešan čovjek, malo prehvaliste naš narod, je li tako? Ali čini mi se na sopstvenoj koži osetiste ono što važi ovde na ovom podneblju, na ovom terenu. Sve će vam oprostiti, samo uspeh nikada. Pa to je poznati ovaj iskaz. Jednostavno naš narod jednostavno je predodređen da je inteligentan, ali ne ume da se ponaša, nema kulturu ponašanja, niti radnu kulturu, vrlo mali broj. Tako da se ja ovde trpim u slozi, kako ja kažem, trpim u slozi s ovim narodom koji me okružuje, jer vrlo mi je teško da pronađem radnika. A stvorio sam. To je jedini problem na koji sam ja naišao pošto sam se vratio, a to je kako sada da ovo održim kad sam stvorio više nego što ja mogu da radim. Više što ja ne mogu da opslužim. Sada ja trebam pomoć. Ja sam sada institucija, ja sam sada jedno preduzeće, ja sam sada jedna firma koja treba da se proširuje. Umesto, priča se kako nema posla, nema zarade. A ja, ko je god došao kod mene ovde, on je dobio posao. Ali nije ostao duže od dve nedelje, tri nedelje, mesec dana. Jer jednostavno, pre svega ne ume da radi, a traži pare već sledeći dan. Tako da sam ja morao da napravim jednu izjavu o razumevanju gde sam između ostalog tim svojim radnicima rekao u jednom članu: razumem da gazda nije banka. To znači, ja nisam banka koja pozajmljuje novac. Novac se mora zaraditi. I da se ponovo vratimo na odnos, naravno, države, kako je vi krstiste, kao majka, je li? Ipak, odnos države čini se, nažalost, u kontinuitetu prema selu nije baš majčinski. To je važilo za neko vreme ranije, a Boga mi danas. Ništa se nije promenilo. Samo selo je ugroženo, a sada najviše ugroženo. Sada je, nekada je bilo ugroženo tako što su povlačili mlade i ostale da se idu u gradove da žive i da rade. A sada smo ugroženi tako što, selo je ugroženo tako što ne postoji narod u njemu više. Više ne može da opstane to bez naroda. Narod je brojka. Brojka čini
čini egzistenciju. Dakle, na mobe smo odavno u selima zaboravili. I zbog toga što nema naroda, ali i zbog osjećaja za mobu i potrebe za mobu. Pa, više niko nikog ne prizna i ne pomaže. Više, malte ne, svi su tuđi jedno drugo. I pretvorilo je se sve da više i ne odlaze čak ni na slavu kod nekoga, jer neko izgovor postoji kao nemaju dovoljno vremena. Preokupirani su nekim stvarima, pa ne mogu da stignu. Nije to tačno. Ja mislim da je ovde totalni poremećaj svesti kod ljudi. Da malo i mi sa tog muškog aspekta se osvrnemo na sve veći broj neženja u našim selima. Koliko je tu egoizma, koliko je tu racionalnosti, koliko je to tu ludila, koliko je tu neshvatanja ozbiljnosti situacije i na mikro i na makroplanu? Pa vidite, nećete naći da tamo žive mlade devojke da su ostale neudate, nego su ostali muškarci neženje. Znači, oni žive na selu. Tako da, ja sam čitao neki podatak na Pešteru, gde su u jednom selu samo muškarci. Ne postoji uopšte ni jedna žena. Ko je ostao u selu? Ostali su muški zato što su jedino sposobni da rade i održavaju domaćinstvo. A devojke i njihove majke su se preselile u gradove, tamo im je nekako lepši život. Koliko lepši, to mi ne znamo, ali sigurno da nije lepši. Sigurno da trpe, ali sad im je problem kako se vrati tamo, jer tamo i čeka sasvim druga vrsta života. I to su neki poremećaji koji su se pojavili gde je teško to sagledati, objasniti, prikazati u javnosti šta to treba činiti da bi se promenilo. Da bismo ilustrovali taj poremećaj još bolje, moramo se suočiti sa podatkom koji je bar, ajde da kažem, mene zbunio, da danas u Beogradu ili recimo Nišu ili Novom Sadu, dakle u velikim gradskim centrima, na jednog muškarca dolaze tri žene. Eto vidite, zato u selu nema devojaka i zato ti u selu nisu ženjeni. Zato što devojke neće da se vrate na selo. Neki dan sam čuo, zvao sam jednog radnika da dođe da mi pomogne i on kaže, ne mogu da dođem, oženio sam se. Ja rekao, bravo, ali možda ta devojka sada odvede u grad. A ne, kaže, ona je došla iz grada u selo. Znači, eto, ja sam prvi put čuo da jedna devojka se iz grada udala u selo. Dakle, utisak je da je to veći problem od onog problema da smo zaboravili, primjer radi, šta je sofra, šta je kačamak, šta je proja, da je veći problem to što je zahvatilo, da kažem, tu srpsku populaciju, dakle, jedna averzija prema praktično selu koje nas je u suštini stvorilo, ako ne našu generaciju, onu prethodnu ili možda onu još dublje. Pa evo vidite, onako, kako ja to vidim, ja vidim sada jedan falsifikat. Šta je to falsifikat? Mnogo se pojavljuje jedna reč etno. I ta reč etno prerasta u jednu kao čuvanje nečega staroga. Ako pogledamo Vujakliju rečnik ili rečnik stranih reči, nigde nećemo naći reč etno. Etno je deo reči koja ima sasvim drugo značenje. I falsifikat je taj što se u tim etno selima, koja nisu sela, već etno restorani, pojavljuju ta jela, to jest neki običaji koji navodno neguju tu hranu. Pa se tamo nudi kvačamak, nudi se nešto, ali to uopšte i dalje ne liči na onu hranu koje su naše bake i naše majke i naši prabake spremale za porodicu koja je živa na selu. Kao i mnoga druga hrana. Zato ja u ovom svom sada pokušaju želim da priredim na ovom vašaru
baš tu staru hranu koju su možda sjelo iz doba Nemanjića i srednjevekovnu, jednostavno srednjevekovnu hranu. Što se vas tiče, vi ste uspeli da naučite jednu kineskinju kako se priprema kačamak i boga mi proja. I ona to sa u javnost iznosi sa ponosom i sa radošću. Pa evo, desilo je se, na primjer, jedna vrlo veliki jedan problem. Ja ne mogu da pronađem ovde kuvara. I jednog dana je se pojavila jedna kuvarica koja hoće da radi. Kaže, ja sam radila u Hiltonu, ja znam to sve, ja volim selo i hoću to da radi. I ja sam je vidio, pa kad ćeš da počneš? Pa kaže, evo sad samo da dam, meni se ovde mnogo sviđa, ja ću samo da dam otkaz tamo na poslu gde ja radim i dolazim. Kad će to da bude, odredila je datum kada. Ja sam za to vreme planirao, jer pošto je jedna televizijska ekipa došla da snima kod mene ta baš stara jela. I desilo je se da ta osoba se nije više nikada pojavila, iako smo ugovorili televizijskoj ekipi da dođe. Moja supruga, koja je kineskinja, morala je da je zameni. I to na brzinu. Da spremi ta sva jela koja su stara. I govoreći kamermanu i voditelju da ona nije kuvarica. Da ona jednostavno je to prvi put radi. Oni su rekli, pa nije tačno, vi ste profesionalni kuvar. Ona je naučila da muze koze i nikada to nije radila. Naučila je da pravi sir od moje pokojne majke. Naučila je da pravi sarmu, da pravi punjenu papriku, da pravi pihtije i tako mnogo, mnogo toga još. I svakim danom obnavljamo taj naš repertoar, to jest menju veza za srpsku ishranu. Malo pre pomenuste šta bi se desilo i šta bismo zatekli kad bismo počeli da kosimo sve te vrzine pored puta, na šta bismo naišli. Dakle, i naš odnos prema prirodi je, nažalost, na našu štetu i pre svega na našu štetu neodgovarajući i, reklo bi se, nigde zabeležen u ozbiljnijem svetu. Ja mislim da smo došli do dna kad je u pitanju priroda. Ja mislim da zaista Šumadija će prerasti ponovo u šume, gde su naši preci naseljavali ovu teritoriju tako što su krčili šume, tako bar iz istorije smo naučili. Jednostavno sve zarasta. Ja kada sam, vraćam se na ovaj početak, kad sam posetio taj deo sela gde sam se ja rodio, ja sam video da više tu nema onih livada gde sam ja se igrao. Nema više, to je sve zaraslo u kakve vrzine drveće, čak i šuma je se oformila. Ni vaši četvorotočkaši vas tamo ne bi mogli da odvedu? Jednostavno nisam mogao da prođem, ja nisam mogao da prepoznam. Ja sam sa njima išao, ali nisam mogao da prepoznam te teritorije. Više niko ne obrađuje, ne možete videti nigde ni jednu domaću životinju, niti čoveka. Upravo jedan moj poznanik je putovao da bi snimio iz vazduha ovaj moj kompleks i putovao je od Orašca prema, to je negde oko 25 km daleko. On mi kaže, iz vazduha nije video nikoga da nešto radi na poljima na tih 25 km. Neki davno rekoše, kaže, dok nismo upoznali životinje, voljeli smo ljude. Vi ste izgledao zaljubljenik u prirodu, normalno i u životinju. Koje su životinje koje ovde nađoše, da kažemo, svoj mir? I koje takođe su jedna vrsta, da kažemo, poruke budućim posetiocima? Prvo, moja ljubav prema životinji je od rane mladosti, jer sam odrastao sa čuvajući krave, čuvajući svinje, čuvajući ovce. Znači, jednostavno, ja sam želeo da zadržim nešto što je već više nema. Koje su to životinje koje su prisutne kod mene? Pa evo, bela mangulica, pa onda moravka, pa onda konji,
konji domaći, magarci, koze, ovce, patke, guske i mnogo toga sitnih malih životinjica koje su prisutne na svakom koraku, jer ja kad krećem kroz ovo moje imanje, ja na svakom ćošku ima po neki kavez i u tom kavezu po neka životinja koja me obraduje, ne samo mene nego i posetioce, jer ja mislim da životinja dosta opušta i pomaže čoveku da bude, da neki način leči neke svoje stresove. Stresove. Stresovi su prisutni non stop u životu. Naročito sada u modernom životu koje okupira nas ovde u Srbiji. Mi u jednom kutku primetili smo koke i lije zajedno. Deli ih jedan skroman zid. Pa to je tako, eto, desilo se, ali oni se druže, kroz zid. U pripremi za ovaj razgovor pomenuli ste da ste u jednoj prilici želeli da čujete lepu pesmu, dakle, Poranio Milorad da obiđe vinograd. Čini se da ste trebali neku gotovo pismenu proceduru da prođete, ne bi se li čula ta pesma. Nažalost, u sred Kragujevca, na prvom kongresu seoskog turizma, to je se desilo. Gde ja nisam pozvan, a bio sam inicijator formiranja takvih stvari, takve konferencije, takvog simpozijuma. Kako izjednačiti seoski turizam sa komercijalnim? Nisu nam dali da čujemo tu pesmu. Dakle, potvrđuje se ona priča, uspeh ne prašta ni država, ni pojedinac. Mi se sve nekako, naši političari i ostale vođe našeg sistema, to jest države, oni samo gledaju, kao što seljak gleda u nebo, tako oni gledaju u zapad, to jest gledaju u moćnike i umjesto da narod uče kako se radi i da stvaraju disciplinu, oni gledaju šta će tamo neki da im kažu, kako da se ponašaju u svojoj sobstvenoj državi. To je, ja mislim, apsurd. I kada budemo izašli iz takvog razmišljenja i oslobodili se takvih političara, mi ćemo imati našu zemlju i našu sreću. Daj Bože. Nadam se da će nam Bog pomoći u tome. Gospode, stogovi se prave, livale su ostale bez trave. Nema drage, više da mi više, oj livado tu nas rastaviše. Mnogi kažu da je recept za rješenje srpskog problema, pa i srpskog sela, regionalizacija. Drugi opet kažu to je novo samoubistvo za Srbiju. Nesrećnik naravno ne zna na koju će stranu. Ajmo da mu pomognemo. Pa evo jednostavno primjer. Šta će nama regionalizacija ako se ujedinjujemo u Evropu? Šta znači to ujedinjenje, biti član Evropske unije i ujediniti se sa nekim ili razjediniti se? Regionalizacija za Srbiju je smrt. Mi smo mala zemlja koja imamo broj stanovnika isto kao 1900. godine. Pogledat ćemo u mojoj biblioteci u rečniku koliko je imalo stanovnika 1900. godine i gde se spominje u jednom rečniku Srbija i broj stanovnika i glavni grad Beograd. Ja lično smatram da je samoubistvo za Srbiju regionalizacija. Ja mislim da su svi nešto učinili u ovoj našoj nesrećnoj Jugoslaviji da je podele i rasparčaju. A Srbi su držali Jugoslovenstvo i Jugoslaviju.
Pa sada neka razmišle šta je za njih najbolje. Gde će da im bude glavni grad, koja će teritorija da im bude i da li žele da zadrže nešto od toga. U ovom sistemu mi imamo lepo uređenu obalu Dunava, ili bar će biti. Imamo mostove preko Dunava, preko Save, pravi se još uvek. A šta ćemo s Moravom, sa Lepenicom, sa Peštanom? Pa vidite, to niko ne brine o tome. Možda će regionalizacija rešiti taj problem? Kako će da reši? Pa odakle je pare? Gde su pare? Kako da reši kad sve pare su usmerene na reku Dunav? A Srbija, od te male rečice koje krivudaju, koje se bore da opstanu, one su ugušene. U nju izlazi kanalizacija. U njoj se baca đubre. Iz nje se ne čisti. Jednostavno užast pogledati to sve i videti. A kad im dosadi to, onda se one oproleću, usprotive, pa poplave sve, nažalost opet sela. Pa zato što niko neće da dođe da reši pitanje tih obala. Ili jednostavno da je prodube ili nešto da urade. Jednostavno, to treba da se jednom zauvek napravi tako rešenje. Pominjemo reke, red je da pomenemo i ovogodišnju sušu. Vi se, pored ostalog, ovde bavite ugostiteljstvom. Hrana će biti sve skuplja. Vi to morate preneti na svoju klijentelu. Plašite li se za buduće posete ovde? Mene je jedino strah gde narod nestaje. Jer i ovo malo mladih ljudi koji je ostalo u selima da se bave poljoprivredom, i njih su raščerupali i usmerili u neke druge tokove i neke druge pravce. Tako da kad sam jednom mlađem tu poljoprivredniku ponudio da se bavi proizvodnjom hrane, gde bi mu ja otkupio sve za svoje potrebe, on je gledao me i dao je odgovor sledeći. Pa ne mogu ja to, jer ja samo u 7 dana radim 4 dana. A šta radiš ta ostala 3 dana? Pa kaže, ja se vozim na motore, ja imam motoskupove, idem na njih. Ovde u Srbiji su mlade jednostavno razbili nekim neprirodnim novim profesijama ili hobijima ili ne znam čime, gde on je prodao sve bikove ocu i kupio motor japanski da bi mogao da trči, da ide po Srbiji vozeći se na motoru. Jer je oženjen? Je li u dobu da već mora razmišljati oženjen? On je odavno trebao da bude oženjen. Ali on ne razmišlja o tome. Evo kolektivne nesreće na mikroplan. To je prisutno. To je prisutno. Jednostavno, ja kad se obratim policiji da ću obezbediti skup, oni me maltretiraju tako da moram da ispravljam reči na zahtevu. Vraćaju me i kad se prošetaju mi kažu, ovo je privatno imanje. Molim vas, obucite žute prsluke i vi obezbeđujete saobraćaj. Saobraćaj se odvija na ovom putu seoskom, koji je, nažalost, regionalni, preko 150 do 200 km na sat. I pored velikih upozorenja, nikada nisam našao na podršku tih određenih organa koji se bave za bezbednost saobraćaja da će nešto učiniti to. Ali, oni su spremni uvek da pomogu motoriste, jer to je po njima elita Srbije. Ko vam otvara sutrašnji sajam? Sutrašnji sajam će otvoriti eminentni profesor koji čini sve da dokaže da smo mi Srbi najstariji narod. Profesor Deretić. Najstariji? Ili više od toga? Pa evo, ja svoj supruzi koja je došla iz Kine, kažem da smo mi najstariji narod. Dokazano je da su Kinezi
stari oko 6000 godina pre nove ere nastali i da imaju podaci, a mi smo pronašli podatke u Vinči da smo, da je tu na tim terenima živeo narod pre 8000 godina. Dakle, profesor Deretić će nas pozvati i prizvati na samopoštovanje kroz tu priču. Ne samo na samopoštovanje, nego da jednostavno učinimo nešto kako bi spasili sebe. Mi smo najstariji narod u beloj rasi. Mi smo Arijevci. A hoće li nam priča profesora vratiti veru u obraz? To je vrlo teško vratiti veru, jer svako je odgovoran za svoj stav, za svoj način ponašanja, za svoj ono što čini. Ćirilicu niste zaboravili? Kako bi zaboravio? Pa to je pismo koje ne treba niko da zaboravi. Da, na svakoj kapi ovde stoji naziv. Stoji naziv ćirilicom i na engleskom jeziku, jednom internacionalnom jeziku. Možda sutra, ako bude taj internacionalni jezik engleski, bude zamenjen kineskim, stajeće kineski. Ako bude ruski, stajeće ruski. Ali u svaki kompjuter ima, znači internet je, bazira se na engleskom jeziku. Kada se bude bazirao na srpskom ili ruskom ili kineskom, promenit će. Kad dođe posetilac ovde pa malo detaljnije posmatra šta ovde sve može da vidi, šta može zaključiti o vlasniku sela, dakle o gospodinu Rašilici i Radoju, kad je vera i njegov odnos prema veri na dnevnom redu? Pazite, razni ljudi prolaze ovde, znatiželjni, neki koji poštovaoci, ili ima knjiga utisaka koja možda kaže, svako je se upisao i dao svoju kritiku na račun mog rada i mog postojanja i moje i tog Rašinog sela. Ja lično mislim da u 99% slučajeva su se ljudi izrazili da je ovo fantazija od nečega što može da neko ostvari. Ja ne volim da hvalim sebe, ali vraćam se na ono kako me nazivaju. Šumadijski Gaudi. To je čovjek koji je stvorio Barcelonu, to jest arhitekturu u Barceloni. Ja sam stvorio arhitekturu našeg sela u Šumadiji. I postoji objekat koji je, jedan objekat koji je, nazvao sam ga Toranj Himalaji, a on je po meni jedna od najviših drvenih građevina u Šumadiji. Da li ste makar između redova, eto iz te knjige na kraju krajeva pročitali, jedan, čini se, zaključak većine koji ipak na kraju kaže ili ne kaže, ali se to vidi, lako je Raš. Može da nam deli lekcije i o srpstvu, i o ponašanju, i o obrazu, i o narodnoj pesmi, i o razboju, i o kačamaku, kad mu je pun džep. Svi misle da ja imam novac, a ja imam manje novca nego bilo ko od Srba. Ali ja umem da rasporedim novac, umem da ga napravim i umem da radim. I želeo bih da pošaljem poruku svima da se upregnu i rade. I tako će imati. Ne može se sedeti ispred prodavnice i piti pivo ceo dan i ne ostvariti nikakav prihod. Ja radim ovde, ustajem prvi, a zadnji ležem. Moj radni dan je neki put 18 do 20 sati. I zato nešto i postoji. Jedni izbori nam prođoše, čekamo druge, a čini se, već je počela politička kampanja. Dogovorili smo se da ne pričamo o politici, ali ipak možete i tu napraviti paralelu politički život u Srbiji i negde u belom svetu. Ovo je strašno. Ovo je strašno. Odakle vam pravo i koji su vam argumenti da tako ocenjujete naše demokratsko, prvorazredje? Jedna mala zemljica
sa toliko malo stanovnika ima 40 partija. Tako da tu se našao jedan seljak iz susednog sela i jedan koji je uspešan poljoprivrednik. Kako? On je se pridružio toj političkim organizacijama, pa je od 40 partija postojećih učlanio se u 44. Znači, on je našao još. Ima farmu krava, čas mu je puno, čas mu je 200 krava, čas mu je 150, čas nema ni jedno. Ja pitam, kako to može se desiti? Sad ima, sad nema, itd. On neko govori da se preko političkih organizacija ispira neki novac tu, vezano za te krave. To su priče rekla, kazala. Kako vidite ženu kao svaku treću, dakle kao brojku, nažalost, u institucijama srpskim? Voleo bih da je vidim u narodnoj nošnji srpskoj. Ili da je vidim da ne nosi pantalone, da nosi bar haljinu. Ako već treba da gađa predsedavajućeg, ne to čini opankom? Jeste. Dakle, to je vaš recept? To je moj recept. Da malo reču prošetamo kroz selo, pa da nam kažete šta je to na šta ste posebno ovde, da žem, ili pre svega ponosni, šta biste stavili u prvi plan? Ceo kompleks je tako vezan da se nadovezuje jedno na drugo. Svi detaljčići da jednostavno teško da kaže nešto, ovo je važnije od nečeg drugog. Da. Sve je ovde važno i sve je jedna celina življenja u jednom malom selu. Znači, mali jedan selo ili mali jedan gradić ili mali seosko domaćinstvo gde može da se provede život od jutra do sutra, a da se nigde ne ide. Znači, tu može da se opstane kroz rad i življenje. Jednostavno, kao u jednom manastiru, kao gde kaluđeri žive. Da se malo našalimo i sa vama i sa tim vašim kompleksom. Mnogo se priča o vašem hotelu za konje, a mi bismo rekli da je više poklonika onoga što je Gadafi radio. Vi biste sigurno ovde podigli jedan hotel za žirafe. Pardon, za kamile. Upravo i o tome sam razmišljao, da je poklonik Gadafi živ sada, verovatno bi izabrao moj hotel da dođe sa žirafama. Jel imam jedan deo gde bi mogla da se smeste, pošto je to objekat koji je tako visok da bi one mogle da prođu kroz njega. Verujete čak i u fijaker koji će jednog dana morati da zameni automobile? Ja verujem da, eto, doći će u sukob to energetsko gorivo, pa se nadam da će fijakar biti jednostavno sredstvo za prevoz. Uostalom, to važi za čoveka. Je li počinje od kolevke, pa ponovo završi u kolevci, istina, bez ljuljanja? Da. Da nam ipak nešto kažete, šta predstoji ovde? Jeste već nešto u vašim mislima, u ideji? Uvek je u mislima šta dopuniti da bi naš narod shvatio da mu je jedino i opstanak živeti na selu. Kako dopuniti slikom, događajem ili arhitekturom ili življenjem ovde da bi mogli da ga vratimo i da on poželi da se vrati i on nešto učini kao što ja činim, ne bi li se rasteretili gradove. Uglavnom, konsultujete mnoge, ali utisak je da najviše poštujete svoje mišljenje, da u suštini vaše mišljenje je sutrašnja realizacija. Je li to najsigurnija, najproverenija logika? Pa ja još nisam našao nekoga koji ima slično mišljenje ili slično razmišljenje ili želi da podrži ovo što ja radim. Mnogi podržavaju u prolazu, to je samo prolaz. Lepo je to, sve je to okej, ali on više nema vremena da dođe da učestvuje u ovome ovde.
i da se dotaknemo nekih krilatica koje su baš iznedrene u selima našim. Dakle, gvožđe se kuje dok je vruće, a s druge strane kaže mator vo se ne uči da vuče i da radi po selima. Da li su ovdje dolazile škole, pre svega gradske, sa decom da vide kako to izgledalo nekada naše selo i gde su im i njima koreni? Jedine škole koje su došle su iz ovog sela. Sada za ovu manifestaciju su se najavile tri škole. I to je sve. Ja nikoga opet nisam... selovske? Ne, ove su tri gradske. Yes. Kraljeva, Čačka, Šapca i Aranđelovca. Možemo da kažemo dobar znak? Početak. I dobar znak. Neko mi se sreće. Hvala. Jesen stiže vinogradi zveli, nema koda obiđe da ne bi uveli, nema koda obiđe da ne bi poranio Milorad da obiđe vinograd, da obiđe šljive ranke i vade čobanke, Milorade, Bekrio, sve si pare popio, popio si 2000 crni Milorade. Sita kiša pada, se otamino, ja te čekam dušo moja, hoćeš li mi doć? Ja te čekam, dušo moja, hoćeš li mi doć? Da beremo grože, da pijemo vina,
te ljubim, srećo moja, baš za kina svima. Zaina svi.